Šta nam govori Kabala? Koja je glavna i osnovna ideja Kabale? Osnovna ideja Kabale je pokušaj čoveka da shvati Boga. Da shvati mehanizam koji se nalazi iz onoga što mi zovemo Bogom i taj neki, ajde, nazovimo ga proces stvaranja, berešit, postanje, koje Kabala treba da objasni uzrok, posledicu i delovanje tog postanja, šta se krije iza celog tog mehanizma, kako god on izgledao. To je u stvari jedan možda od glavnih razloga zašto se Kabala danas predstavlja na jedan pogrešan način, gde se ona prosto vezuje za neke senzacionalističke naslove koji će da privuku ljude da na jedan potpuno pogrešan način pristupe bavljenju ovom problematikom. Zato ja imam problem sa time, ja vrlo često odbijam razgovore na temu Kabale, jer prosto nema smisla i poente tek tako pričati o tome. Ne zato što sad ja nešto znam, ima ljudi koji mnogo više od mene znaju, nego prosto što mislim da nema poente pričati na određenim mestima s određenim ljudima na način gdje ja, ako budem rekao nešto i probao da objasnim, posle mene će se pojaviti njih 5-6 koji će to predstaviti na jedan potpuno drugačiji način od mog, mnogo zanimljiviji od mog. I ovo što ja budem ispričao, to će biti verovatno i dosadno i ne previše praktično. Pojavit će se neko ko će to mnogo lepše da upakuje, mnogo žutije i to će ljudima više da se svidi. Ali je suština Kabale ta da se ona bavi postankom i Bogom. Šta bi Bog trebao da predstavlja? Šta je Bog? I eto, pokušaj davanja odgovora na jedno tako grandiozno pitanje.